Danas imam stvarno veliku privilegiju da ispred zaposlenih Doma zdravlja Pirot primim ovo prestižno priznanje koje je na predlog gradskog štaba za vanredne situacije dodelio grad Pirot pirotskim zdravstvenim poslenicima. Verujem da ovo moje osjećanja dele i moji kolege Goran Petrović i doktorka Elizabeta Aleksić. Svi mi zajedno, ne samo da smo pokušavali, nego mislim da se i dan danas uspešno borimo sa ovom pošasti koja nas je zadesila ovoj godini. Kao što sam rekao, ovo nije priznanje koje je dodeljeno direktorima ove tri ustanove. Ovo je priznanje koje je usmereno svim lekarima, svim medicinskim sestrama i svima onima koji iz pozadine pomažu da zdravstveni sistem funkcioniše. To su naše spremačice, to su ostali administrativni i tehnički radnici. Svima njima hvala na izuzetnoj saradnji koju smo u prethodnom periodu ostvarili. U ovoj našoj priči koju danas vodimo, neko će reći to je jedna borba. Jeste borba, ali borba u kojoj ne možemo da kažemo da ima pobednika. Svi smo mi zajedno pobednici. I ja se iskreno nadam da ćemo kao pobednici izaći iz ove priče. Međutim, ne možemo reći da će to biti koliko sutra. U zavisnosti od onoga što nam medicinska nauka može da stavi na raspolaganje u ovoj našoj svakodnevnoj borbi, kao što je najavljena vakcina kao jedno od specifičnih sredstava borbe protiv svake epidemije pa i ove, tu su novi lekovi koji će se koliko sutra pojaviti, e tek tada sa ovim oružjem možemo reći da imamo puno preduslova da pobedimo u ovim našim nastojanjima. Ne samo da se zahvaljujem našim radnicima koji su ovo priznanje i zaslužili, želim da se zahvalim medijima koji su nas i još uvek je nas pratiti ovoj našoj priči, šaljući naše poruke širokom građanstvu. Poruke za zdravije i srećnije sutra. Poruke koje vrlo često sadrže i neke savete koji se nekima i ne dopadaju, ali saveti su takvi. Ova borba je jako oštra. Namerno sam rekao, nema pobednika. Generali, zna se, oni prvi ginu. Ja se iskreno nadam da u ovoj borbi generali neće izginuti. Bilo je, a i bit će u narednom periodu, i dosta neusaglašenih stavova. Bilo je i kolateralne štete, nažalost, i bit će. Ja se ipak nadam da ćemo, za razliku od one čuvene španske groznice iz 1918. godine, ovog puta proći mnogo bolje.